a cool sexy outfit. Your body man getting me Mercedes. Ćao svima, dobrodošli u još jedan novi klip, još jedno novo izdanje video zapisa na mom kanalu. E pa ovako, znači hteo sam danas da snimam, što sam rekao, oni distanceri na felnama što imam na BMW, ali ne mogu. Zato što se zoblačio, vjerojatno će kiša, a ja sam to planirao napoljeno otvoreno i možemo uhvatiti kiša i onda ću da snimam sa Opel Kadett. Opis vozila je tako to da dodam u kolekciju, pošto za njega nisam snimao, nisam ni za zastavu snimao, za nju ću naknadno da snimim. A sad ćemo da snimam Opel Kadett ovde, znači ovo je zadnja verzija Opela Kadetta D iz 1984. godine sa 1.3 OHC motorom od nekih, mislim ima 44 kW, to su 60 konjske snage i sa četvorostepenim manuelnim menjačem. Sad ću da pokažemo, mislim ja ću da vam pokažem celo vozilo i tako. Započnemo, znači spoljni izgled vozila. Evo ako se činim u krug da ga snimim. Pa da, pa dobro, sija se, farbanje je rađeno ovo i Marija pre neke dve, sad će dve godine da bude. To je bilo spoljni izgled, sad ovako šta tu, dobro nije, znači sve na njemu još fabrička, ali ima i fabrički delovi. Ovaj far nije, taj far je menjan i žmigavac. To je još Ćale kad kupio 90. da ga posle neko udario, nemam pojma, a ovo je fabrički far. Evo isto je oznaka H4, pošto nosi H4 sijelicu. Sad ko će, veruju ko neće, ovde je sijelica, nije menjena nikad fabrička još. Ovde mu se nalazi u kad hoće nekog da vučete. Minus to jest kad hoće vas nekog da vuče da zakačite za sobom. Dobra maska tu, na žabice. E sad ovaj Opel Kadett je sa, evo piše GLS oprema, ima i sa GL. Ja mislim da mu to, pošto nema drugačije, to su mu fabričke te felne. A dimenzija je 175-70-14. Da, dimenzija je to, to su 14 te felne. Evo oznaka 1.3. Snimam eto tako, znači tu kod njega je tablica dole, sad dao je ovo, dobro, je malo ispucao to, sad dao je to Kadett fabrički, kod njega je neko pravio, to ja ne znam. Taj auto Ćale je kupio 90 u Nemačku, kada je bio star 6 godine sa nekih 70.000 km. Sad ima 624.000, pre 1000 km je otvaran motor. Menjene karike i difunzi i još neke sitnice, klipovi nisu menjeni. Pa morao potrošovao ulje, da, gumice na ventilu i menjene. Potrošovao pomalo ulje, pa morao da zameni. Evo ima oznaku za LPG, pošto ima plin. Evo ga tu za plin da se tače. Za rezervarku zaključano. Šta je dobro kod ovo vozilo? Dobro je što vozilo elektroniku nema. Ima jedino to elektronsko paljenje, nema običnu bombinu. Znači plastika na autu, evo što možda vidite plastiku, to su ti branici. I ove lajstvene što su plastične. Retrovizor isto. I ovde je naprečno plastično, eto tu tu. Drugo tu nema nikakva plastika. Samo lumena, deli sam ja ključevi sad ostavio.
Evo ih. E sad što se tiče gepeka, moram da otvorim ovako. Ne rade ovo gore, ovo treba se zameni. Nema dobro to ćale što nosi, to je boca za plin ovde. Nije znači gepek nešto veliki, ali on je takav. A ovo drvo služi da se ovo zakače ovde, pošto ne radi. I amortizeri za... Mislim, nema, jedan ima, jedan treba se kupiti. To je znači spoljni izgled tu. Evo sad motor. Samo domenat, pošto snimam se na liku, što ga radim. Klasičan 1.3 OHC motor. Što kažu da je među najbolja, stvarno je, znači motor nikad nije ostavio na put. A i da se desi da pukne zupčasti kajiš, on ne može da prezubi. Ali taj zupčasti kajiš košta 1000 dinara. Eto, znači to je to tu. Znači malo te ne na sred put može da se opravi, što se kaže. Jer sve je to evo. Dobro, ovo je za plin što je naknadno stavljeno. Rasparivač. To je propusni ventil. Ili ovo propusni, ne znam. Ovde se nalazi ventilator za grejanje što uvlači vazduh pa duva unutra. Posuda za teču za brisači. Motorče brisača, filter vazduha je tu, to je boca za tečnost, za hladnjak, evo ga ventilator, šta sam zaboravio, servo, ali ne servo, volim je servo kočice, evo je ta elektronska bombina kao, malo te ne znači svetli pregon, evo, ulazno kao HC, merač za ulje je tu. Ovo je neki kao za vakum, ono to je razvodnik, ovaj tu se štelo i paljenje. Evo ga alternator ovde. Znači sve to može da se zameni za čas ko će da menja. Da, evo ga filtr za gorivo i pumpa za gorivo tu koja ju pokreće bregasta osovina. Mada to mi ne vozimo na benzinu uopšte. Kada to membrane presušile. I ne bih ona pao. Šta je, što može da se kaže? Topa akumulator. Ja ako se setim, da ću vidim ga unutra sad. Samo moment. Šta tu ima iznutra? Dobro, unutra znači... Ja obožavam ovo. Ima znači ovdje ulaganje na Opel Kadett. Ima na Opel Kadetu. Evo vidite, to treba se zameni. To se pokidalo tu. Da, treba se to pročistiti tu, vidite. Ove ručke se pokidale. Pa jebi ga koliko se terao. Znači, 5. Sad su... To je 6. Put, evo je 24.590, evo 843 km od kada otvaram taj motor. Treba sam znači da se uloži malo, evo nebo sice palo. To nikad nije rađeno, to da sam ne četvrte koliko ima. 3-4 godine, ali to je malte, u stvari ne malte nego jeste oldtimer. To treba da se odradi. E, dobro, vas sedišta još traju, evo ovo sam ja menjao. Polovo nakupio, nego ovo se opet zacepalo da je sedište. Nema znači, auto nema elektroniku. Ručice za prozori. Retrovizori se šteluju ovako, pomeraju se kako vam odgovara. Što ima tu? Ima sauh. Mada sauh se ne dira na plin, pošto na plin ne trpi sauh. Ručka za brisači. Ja se izvinjam za brisači, za žmigavci, za dugačke svetlo i za blendovanje. Ovde je za brisače. Ovde za grejanje, crtanje, evo ga. To kad se povuče, znači nazad na ovamo. Za ove grejače pozadi što se nalaze. To tu ne znam da radimo, što treba promeni. Brzina ventilatora se štele. Ovde je piksel, mada tu se drže osigurači. Ovde je upaljač. Ovde su 4 žmigavca. Ovo ima spojnjaki. Evo ga kvart sat. Mnogo lepi satić napravljen. Ovde šelete da, znači topo. Za grejanje je ovde ugašeno. I ovde da li će da dole ili na noge. A ovo služi da
otvarate ovdje ovo ono, nema znači šta tu. Manuelni menjač sa 4 brzine plus rikverc i treba si tu odraditi to. Tu ima ručna kočnica. I imao si ovdje kaseticu, nema tu ništa u nju, ima mjesto da se stavi. Oha, retrovizor tu. Čekaj samo ima šta još tu mogu da pokažem. Mislim, ko zna vozio, zna mane. Evo i pozadi isto. Dobro, treba znači, treba se posrednje, nema šta tu. Ovi zvučnici su naknadno građeni. Njegovi zvučnici su napred, inače. Evo ovdje vidi se, ove rupice kao. Tu su njegove zvučnici, sad ću ga ja upalim. Znači, jedina mana vozila, što se tiče motora, trapa, to stvarno se ne kvari. Ko, evo, ko gleda klip i ko vozi ovo i ko imao, on zna, jedina mana je kod opela, svi znate, korozija. Znači, to svi ti opeli mana. Znači, ima da se vidi negde po čele pomalo. Bez obzira što rađe na limarija. Znači, korozija površinska. To je, znači, mana vozila. Mada to još nije opasno. Ako se odradi na vreme. Evo, vidite, znači, ovdje od ovo sunce. Mada nema sunce, ovdje kiša, da imaš negdje. Nije strašno. Nije opasno, zakačana vrata, ali eto, znači, snimio sam je ovdje kod vrata. To najviše zimi zbog so. Ali eto, to je, i ovdje malo ima. Eto, znači, to... Najveća, znači, mana kod opela je ta korozija, druga stvarno mana nema. Evo sad ću ja da upalim auto, da vidite vi kako to radi. Pali na plin, inače, treba se plin malo poštele, od kad je, znači, otvaram motor. I ono, sad ću da... Moram snim to, ide kad već snijam. Crevce. Sad vidim gdje je. Aha. Evo ovo crevce. Od Iberova što je do dozdo, to nije bio u karburator, ali sad je vraćen u karburator. I onda sad, da li treba i paljenje, malo se podesi, malo duže vergla. Nema znači samo, ja stisam kvačalo, navikao sam, da ovo je za plin ovdje, to ne diramo. Gore plin, dole neutralno kao i dole benzina. Malo date stisete gas, pošto običan plin je sekvent. Nema, znači, da, ovo je gore lampica kada alternator zajebava. Ako neće na puninu gori, ovo za ulje. Ovo je nešto za kočnicu, ovo je dugačko, ovdje žmigavci. Dobro, sad on nije toliko zagrejan. Pa neka radna temperatura mu je negdje na pola, otprilike ako je dobar termostat. A dođe nekada u ovu pređenju crtku i onda upali tu ventilator. Samo još on nije zagrejan sad. Još bolje radi kad se zagreje skroz. Nema neće, radi mirno. Da me odavde gasnemo duvati. Ne bi. Nema znači, pa preduvao tu pomalo, ali nije opasno. Evo se, znači mirno auto radi. Sad ako sam nešto zaboravio, slobodno ko gleda može da komentariše. Znači da snimimo dalje, nije problem. Da zatvorim u kraovu. Malo kao cepano, nije opasno. E, jedino što nema isto obrtomer motora nema. I šta više da kažem, eto, znači rekao sam te, znači mane stvarno auto nema. Nikad znači nije se ugasio na putu. Jedino ta mana što ta, što i Marija mana, to kod suti ste opeo i mana, šta da vidim. Tako je toj. Sve sam tu znači ispričao, nema šta da pričam, nema kompjuter, nema. Dobro, ovdje mu se osigurači nalazi iz ovdje, to sam zaboravio da kažem. I ovdje služi za otvaranje haube.
je to. To bi to, šta više da pričam, ne znam. Nema šta više da se snima. Možda sam zaboravio nešto, možda nisam, ali u suštini to je to. Ništa ljudi, malo sam, znači, snimao sam opet kada je, pošto mi... Oboci neki. Znači, pokvario mi da snimam za distancere. Samo sekundu sam, da, ovde se pale kratko, kratka pozicija, kratko i dugačko, normalno, tamo ko vozi Opela zna, da. A da završim sad ovaj klip, da, vreme mi je pokvarilo da snijem za distancere, pošto to mora bude napolje, pa nadam se da će sutra bude lepo vreme da mogu to da snimim i tako. A mi se gledamo u tom narednom klipu, sad radim, teo sam njega prvo s tim, eto, možda kiša će pada, pa sam rešio da snim za kraj. Ništa ljudi, to je to. Gledali ste opis vozila Opel Kadett D, zadnja serija, kockica što ga zovu, iz 1984. godine i tako to. Pa se gledamo. Veliki pozdrav sve vas i tako. Ćao.